Jelena Karleuša je navikla da, što bi se reklo, napravi haos kada nastupa. Zbog koronavirusa u Ohridu je pevala pred publikom koje nije smela da ustane sa stolice. Oni su bukvalno uz krim i rad sedeli kao pozorišna predstava i bilo je jako, jako, meni je barem bilo jako teško, ali napravili smo neke koreografije pa su oni su ovako rukama sa tog show programa. Kada je proglašena pandemija, ona je među prvima otkazala svoje dogovorene nastupe. Ja, da vam kažem, ja da pevam zato što moram, ne moram, ali ja mnogo volim da pevam. Ima puno ljudi koji rade za mene u ovom mom muzičkom poslu, koji me prate i oni žive od toga, tako da sam odlučila malo da, eto, da malo jednu finansijsku inekciju svima dam i eto, to je to. Višemesečni odmor je iskoristila za odlazak na more sa ćerkama Atinom i Nikom. Turci su bili prepadnuti svima nama koji su dolazili, bili su bez prestanka u skafanderima, maskama i s rukavicama, tako da od nas i Rusa su se mnogo uplašili. Mislim da će Turci tek osetiti ovu turističku sezonu u oktobru. Ali ona je u društvu svojih devojčica uživala. Nije se opterećivala kilogramima. Pa ko još na odmoru razmišlja o tome? Malo sam se opustila tokom leta i evo od zadnjih nekoliko dana sam krenula opet. Na iskreno, ponela sam punjene paprike na snimanje, punjene mladim sirom, pošto ja ne jedem meso. Nika i Atina su pošli u školu, tako da će sada, pored zakazanih nastupa i rada na novim pesmama, imati pune ruke posla. Prvi put sam čula i od Atine i od Nike, jedva čekam u školu. Kad sam to čula, rekla sam, ovo je stvarno, znači, sa koronom preko glave, kad deca jedva čekaju u školu, inače kukaju, ustaju ono rano, domaći, časovi. Otrčale su u školu, bile su toliko uzbuđene, podelili su se na više manjih odelenja i idu tako u tim smenama i po manje. Bio je ovo jedan težak period za sve nas. Najviše za one kojima je korona oduzela ono što se novcem ne može kupiti. Mnogi naši poznanici i prijatelji su izgubili život, nažalost. Ovo je sve kao jedna noćna mora i ja čekam da se svi probudimo. Čak sam razmišljala i o mojej majci, kada bi se ona danas probudila, kako bih joj objasnila šta se desilo sa planetom. Samo dan kasnije, Jelenin dom je postao mesto najbolje zabave u gradu. Njene ćerke, Atina i Nika, proslavile su 11. odnosno 12. rođendan. Ludo i nezabrano, mrtva sam i dalje od rođendana, ali mislim da su deca bila oduševljena, žurka je bila fantastična. Ni deči rođendani nisu ono što su nekada bili, bilo je interesantno i za nas matere, tako da, eto, mislim da su Atina i Nika zadovoljni. Nedavno je i Jelena proslavila rođendan, ali organizacija dečijeg je ipak nešto drugačija. Bukvalno skoro dve identične proslave sa identičnim brojem ljudi, identično je muke i truda zahtevalo, ali kažem, ovo je bilo malo komplikovanije zato što je ovo desila su se sinoć dva rođendana. Od Ohrida do Beograda. Važno je da je veselo.